Mi radimo na način na koji je to propisano i statutom ili manuelom Rotary Internationale. Sastajemo se jednom nedeljno, to je utorak u 20 sati, sastanak traje sat vremena, sastanak vodi predsednik za tu godinu, članovi su obavezni u svom prisustvu, u toku jedne godine može se odsustvovati maksimalno 3 puta, ukoliko viša sila odredi, to mora da bude najavljeno odsustvo, jer ukoliko se 3 puta za redom ne odazove član sastanku ili ne pojavi na sastanku, onda mu se ukida članstvo, odnosno prestaje mu članstvo u Rotary klubu. Sastanci se organizuju oko 2 mogućnosti, ali za sada, ali su mogućnosti otvorene, tako da se uvek može uvoditi novi sadržaj. Prvi sadržaj sastanaka su organizacione teme, oko, evo recimo sada oko bala, kako, na koji način da se on organizuje, podela zadataka, ko će šta tu da uradi i tako dalje, i tako oko svake akcije dobrotvorne koju zamislimo, pa ću sada da se prisetim akcije trčanja za bebe, koju ste vi takođe propratili, gde se opet na sastancima sve to zamisli, ideja jednog člana bude prihvaćena od strane ostalih članova i razradi se zajedno sa davaocem ideje, onda se pristupa samoj akciji i na kraju zaokružuje efekat i rezultat akcije. Takođe na sastancima dobijemo informacije o tome šta se događa u distriktu. Dobijemo pisma sekretara distrikta u kome nas on obaveštava šta se sve odigravalo i šta će se odigravati u narednom periodu. Imamo neku vrstu moralne obaveze da pratimo šta drugi klubovi rade, da prisustvujemo njihovom radu ili njihovim ceremonijama, da svojim opet prilozima putem kotizacije njima pomognemo u radu, kao što oni prisustvom nama u akcijama, svojim kotizacijama pomažu našem radu. Osim tih organizacionih stvari, običaj je da se organizuju predavanja iz profesija, različitih profesija, tako da svaki predsednik, kada sastavlja program svog rada za tu godinu, inače predsednici u Rotary klubu se smenjuju svake godine, i upravo se zato Rotary klub i tako naziva, zato što dolazi do rotacije predsednika svake godine, pri čemu rotarijanska godina počinje ne 1. januara kao kalendarska, nego 1. jula i završava 30. juna naredne godine. I izabrani predsednik za tu godinu dobija moto pod kojim treba da organizuje svoje aktivnosti. On ima suverenitet da zamisli akcije i da predloži klubu da odabere svoj board, odnosno potpredsednike kluba koji su zaduženi za tu godinu da mu pomažu u tom radu, ali isto tako svakog člana iz kluba zaduži određenim, da tako kažem, zaduženjem, pa tako imamo recimo trezoristu koji je zadužen da arhivira i da vodi evidenciju o poklonima koje dobijemo od strane drugih Rotary klubova, o sredstvima koje imamo. Imamo blagajnika čiji je zadatak da prikuplja članarinu, jer se naš Rotary klub i svaki Rotary klub finansira isključivo iz ličnih sredstava. Dakle, Rotary klub nije profitna organizacija, niti je biznis organizacija. Tu nema dobiti. Tu ima samo dobrotvornog i dobrovoljnog ulaganja od ljudi koji su odlučili da na taj način sebe realizuju i da pomognu socijalnoj zajednici i lokalnoj sredini. Naša članarina se ustanovljuje za određen broj godina, menja ukoliko sami u klubu odlučimo da se menja. Ona je takva da može da članovi Rotary kluba mogu da je podnesu. Ima klubova u širom Srbije ili u svetu gde je mnogo više nego što je kod nas. Mi se uklapamo u naše mogućnosti i to su sredstva kojima raspolažemo. Ako odlazimo na sastanke drugih klubova, finansiramo sami. Obavezni smo da plaćamo svoje troškove, putne, isto tako i svečanih večera, kao što i kogod dođe u Rotary klub, makar bio i distrikt guverner. Inače, predsednik za distrikt ima oficijalno ime distrikt guverner.
On, bez obzira što je naš gost i što je za tu godinu taj koji organizuje i vodi rad, on takođe plaća svoju večeru, sve ono što iskoristi, on i plati. I to je isto jedna od specifičnosti organizacije Rotary klubova. Dakle, redovni sastanci, redovno prisustvo, test 4 pitanja i akcije humanitarne, dobrotvorne i akcije gde profesije putem predavanja po pozivu od strane eminentnih predavača ili mi sami iz svoje profesije pružamo ostalim članovima informacije, edukaciju, intelektualni doživljaj. Eto, to je okosnica rada Rotary kluba u svakodnevnoj praksi.